Sada će nam se obratiti doktorka Jovana Stojković. Borac za pravo na slobodu izbora, zaštitnik dece i roditelja, suverenista. Žene, žene, imali potrebe da kažem bilo šta. Dragi saborci, braće i sestre, posebno sam pozitivno uznemirena ovim susretom sa vama, iako smo eto unazad desetak dana obilazili celu Srbiju. Šta me čini uznemirenom? To što ste mi sve rekli širom Srbije, ali utisak da smo nikad bliže cilju. Tako da sam ja pokušala danas da dremnem pred sve ovo, međutim, bila sam više u nekom magnovenju i svega toga izvukla sam neke teze koje ću vam danas reći. Dakle, to je sažeto sve ono što ste mi vi širom Srbije pričali i sa čime se ja slažem. Od slobodarske Srbije žele da naprave NATO koloniju. Od potomaka kosovskih junaka žele da naprave folklorno udruženje separatističke kvazi države. Od Republike Srpske, najveće pobede srpskog naroda u polovini 20. veka, žele da naprave genocidnu tvorevinu. Od srpskih vitezova žele da naprave agresore i napasnike. Od srpskih žena žele da naprave arapske i belosvetske konkubine. Od srpske dece žele da naprave moderne janičare novog svetskog poretka. Decu im ne damo! Tako je. Od srpskog seljaka koji je na plećima nosio sve ratove i krize, naše otadžbine hoće da naprave prosjaka. Od srpskog vrednog i rukatog radnika žele da naprave jeftinog motača kablova. Od srpskog vojnika žele da naprave plaćenika koji će da ratuje za tuđe interese. Od srpskih policajaca koji su krvarili branivši narod na Kosovu i Metohiju hoće da naprave pretorijansku gardu. Od ruske braće žele da nas pretvore u evropsku pastorčad. Od svetosavskog zavetnog naroda žele da naprave krdo gadarinskih svinja. Ako vam je ovo sve bilo možda oštro ili neprijatno, znajte da je realnost koju smo videli po Srbiji još gora, a budućnost koju nam spremaju još gora, ako je moguće zamisliti. Narode, probudi se. Uzmi prava u svoje ruke. Ne treba nama Evropska unija da daje prava. Mi ih imamo rođenjem. Uzmi decu u svoje ruke. Ne treba nikakva država sa poslušničkom vlastju da se brine o vašoj deci. To vi umete kao što su umele i naše babe i naše majke nas da podižu. Uzmimo kormilo u svoje ruke. Meni ne treba zakletva poslanička, niti nekakva potpisana izjava kod notara, da bi ja vama rekla da ću ja zalagati za vaša prava. Volovi se drže za rogove, ljudi se drže za reč. Ali ukoliko me budete izabrali za narodnog poslanika, neću vas braniti samo rečju, već i delom i žrtvom, kao i do sada. I da budemo u trendu, Srbija mora biti suverena. Sloboda Srbiji, sloboda našoj deci, živela Srbija!